šampione? Moramo ovde, nije za javnost. Drži. Predruži! Šta je, nemaš pištolj? Ne razumem si ovo. Ajde, ajde, ako ti se svidi, tvoje. Vidiš, ti i ja imamo nešto zajedničko. Obojice smo asovi u svom poslu. Zato si kapiram. Ti reče pre neki dan, treba ti više treninga. Nema problema. Da je neko drugi to tražio, ja bih ga šutirao. Ovako, imam predlog za tebe. Mene Straljana ne zanima. Ja ću taj klub uskoro da šutim. Pijeni trener, ova deca, cel dan, pif, pif. Pa nemam ja te živce. Ti dobiješ ključ, treniraš kad hoćeš, koliko hoćeš. Kad dođe li moji majmuni, malo im pokazuješ pucanje. Ja nemam vremena. Ako rođe neki specijalni gost, moraš da budeš tu. E da, ima jedan uslov. Ovaj tvoj brat, nemoj da ga dovodiš. Imamo deal. Nemam.